Evropa je deo Novog Sada i Novi Sad je deo Evrope. To je izjavio gradonačelnik Novog Sada tokom obilaska postavke karavana Evropske unije koji će se u naredne tri nedelje nalaziti na centralnom Novosadskom trgu. Da li su te poruke svesni i Novosađani? Jer je postavku Evropske unije videlo svega nekoliko desetina građana. Zbog čega nam je Evropa, iako najveći trgovinski partner i donator toliko daleko? To pitamo Roberta Čobana, direktora Color Press grupe, on nam se javlja putem linka, i Borislava Miljanovića, direktora Agencije za odnose sa javnošću i marketing. Dobro jutro i vama u studiju. Dobro jutro, Roberte. Da li se čujemo? Dobro jutro. E, čujemo se. Nadam se da ću vas i videti uskoro. Mi smo želeli da na ovu temu razgovaramo i sa ljudima iz delegacije Evropske unije u Srbiji. Međutim, kako nam je rečeno, nisu mogli da nam omoguće sagovornika. Međutim, obećali su nam da će nam se obratiti pisanim putem, ali do početka emisije to se nije dogodilo. Pa i evo odmah pitanje za obojicu. Da li izostanak ljudi iz Evropske unije u ovoj priči, debati, temi, nešto govori i šta? Čobane, evo za vas, pošto ste na linku. Pa dobro, može da govori da nisu imali adekvatnog sagovornika ili da ih mrzi, da dolaze vikendom, da im radno vreme se završava petkom, kao što to rade mnogi koji svoj posao shvataju, da kažem, neki način birokratski, ali suština je upravo u pristupu koji nije samo na ovom događaju. Znači, ja sam postavio taj komentar na društvenim mrežama, vraćajući se iz pozorišta u ponedeljak, čini mi se, kada je bio Dan Evrope, 9. maj, i kada sam video da taj njihov program mappinga prati svega nekolicina ljudi, prosto nisam ni znao da će biti, nigde nije komuniciran, i onda sam napisao to da verovatno ne postoji zajednice sjajnih zemalja i verovatno ne postoji veća ideja koja ima lošiji PR nego što je to slučaj sa Evropskom unijom u Srbiji. I sutradan sam se čuo sa nekim od ljudi iz delegacije Evropske unije. Oni naravno imaju i neko svoje viđenje. Oni smatraju... A vama su odgovorili? Vama su odgovorili? Ne da su mi odgovorili, nego su me oni pozvali kada su to videli. Da daju odgovor i šta kažu, pošto nama nisu. Pa ne, nego da razgovaraju sa mnom, naravno neslužbeno, na tu temu da polemišu. Oni smatraju da država Srbija takođe nedovoljno radi na propagiranju Evropske unije, da je ponašanje Srbije na evropskom putu pomalo neiskreno. Da druge zemlje kandidati koje žele da budu članice Evropske unije, ne znam, poput, pretpostavljam, Severne Makedonije, Albanije i ostalih, da njihove vlasti i mediji pod kontrolom njihovih vlasti mnogo bolje promovišu ideju Evropske unije, mnogo više govore o donacijama, o svemu ovome, nego što je slučaj u Srbiji. Što verovatno ima dela istine u tome. Međutim, ako je to već tako, dolazimo do toga zbog čega oni sami u delegaciji Evropske unije i u njihovoj birokratiji ne rade ništa više na tome da ljudi steknu percepciju da je to neka atraktivna, privlačna, vrlo dobra ideja, nego da posle ove godine koju smo imali, da Evropska unija zaista nije briljirala, nikada reč o solidarnosti u pandemiji, nikada reč sada o vakcinaciji, to su prosto brojke koje oni ne mogu da ospore. Ja sam čitao tekst u New York Timesu pre godinu dana kako je u staračkom domu u Briselu, koji se nalazi svega nekoliko kilometara od sedišta Evropske unije, da su stari ljudi ostavljeni da umiru. Prosto je bila procena da se u bolnice ne nose ljudi stari od 70 godina. To nije ideja za koju smo se mi borili 80. godina, lepeći nalepnice sindikata Solidarnost na majice i slično. To nije ono o čemu smo sanjali. Za mene, kao neko ko je uvek bio proevropski orijentisan i prozapadno orijentisan, to nije ideal o kojem smo sanjali. A šta nam govori taj odgovor koji ste vi dobili? Da li to znači, pa ok, ako vi nemate želju, nemate inicijativu da se potrudite da vaši građani, narod shvati zbog čega je dobra Evropska unija, što bi nas interesovalo da radimo bilo kakav PR? Valjda bi to trebalo. Mi smo kandidati. Mi smo se kandidovali. Apsolutno.
oni su tu pravu, problem je na dve strane. Problem je na našoj, mi smo se kandidovali, a nedovoljno iskreno idemo u tom pravcu. Kolega Zlatko mi je rekao da je u isto vreme kada je u Beogradu bilo taj mapping, na Trgu Republike u Beogradu su bile desetina hiljada ljudi koje je pratila program nekih ruskih pesama koje je ruska ambasada organizovala povodom... Pobedio je dan pobede, da. Da, pobedila je parada u stvari. I program koji je u Beogradu bio. Ono što je bitno, Evropa nisu, ne i ne treba da budu birokrati iz Brisela. Mene oni ne zanimaju. Mene zanima kako izgleda zgrada Evropske unije. Ja smatram Evropu zajednicom zaista najdivnijih naroda. Za mene su Evropa, Dublin, Lisabon, Barcelona, Berlin, pop kultura koju je Evropa ponudila, umetnost, sloboda kretanja, to je ono što će se dopasti mladim ljudima, neka uzmu svake godine, neka odvedu 100 mladih ljudi u te neke divne evropske gradove i predstave im šta Evropska unija znači. Čak i za ove neke zemlje koje su pristupile u preteklih 20 godina, recimo Estonija, Letonija, Litvanija, su zaista divne, divne nove članice Evropske unije kojima je ulazak u Evropsku uniju puno pomogao. To neka pokažu ljudima, a ne neke potpuno eterične i neprivlačne, ne znam, to što sam video da su stavljali na trgovima lavirinte neke, pa onda neki nejasni mapping, to prosto ne korespondira ni sa generacijom ovih mladih, ni sa nama iz generacije X ili baby boomerima. A mi sada pominjemo taj mapping. Znaju li uopšte ljudi na šta mislimo i šta taj mapping treba da predstavlja? Znaju li da mapping predstavlja... Pa ne, znaju. To je vizualno to sve deluje atraktivno, ali nije stvar samo u formi. Vi morate imati suštinu, prosto to mora biti privlačno, ljudi moraju znati za to. Vi morate da pripremite, ako radite u Novom Sadu, morate preko društvenih mreža geotargetirano da uradite kampanju u dobnoj skupini koja vas interesuje, da im objasnite šta će biti, da ti ljudi dođu, onda kad dođu, da to bude zanimljivo i atraktivno, a ne tek tako odrađeno. Deluje mi zaista kao da to neko odrađuje, dobio neki projekat, uzeo neke pare, ajde da to završimo u petak, da se raziđemo, i ako me sa K1 pozovu u emisiju, mi ćemo reći, poslaćemo saopštenje. I na kraju ga i ne pošaljemo. Evo, gospodine Miljanoviću, vi ste stručnjak za PR i marketing. U čemu to Evropska unija greši? Složili smo se da nije samo do Evropske unije, da Evropska unija treba da bude vidljivija i u našem društvu i sa naše strane, ali od kada vi primećujete taj problem? Gde greši? Pa mislim da tu postoje dva problema, ajde da tako kažemo. Jedan je strateški. I to teško da taj strateški problem može ekipa iz Beograda, delegacija beogradska, da nešto s tim uradi i da promeni. Pogledajte činjenice. Evropa je od 2000. do sada uložila 8 milijardi u obnovu, u donacije, u pomoć Srbije. Ukupan iznos za 2020 u 156,26 miliona evra. Poslednji sporazum o 86 miliona evra bespovratne pomoći. Ali to nisu podaci koje se kriju. To vam pričam. Ali da li mi znamo te podatke? Da li mi znamo podatak, evo recimo Fest u Beogradu traje, ili znate da Evropska unija pomaže Fest? Da ne pričamo ovaj projekat koji je sada krenuo, koji je veliki, ispostavilo se da neke ruske pesme su poznati ovdje. Zašto? Strateški problem je taj što ova država nema vidljive velike projekte sa Evropskom unijom kao što ima sa Rusijom i Kinom. Pogledajte sad vakcinaciju, recimo. Koliko je to doprinelo ovakvom imidžu? Mnogo je doprinelo. Dakle, odmah da se razumemo, ja kažem, postoji strateški problem i postoji, ajde da kažemo, taktički operativni na terenu. Robert je dotakao i jedan i drugi. Strateški, Rusija je ovde prisutna kroz vakcine, kroz Kosovu priču, kroz različite stvari. Kina je sada sve prisutnija također jer je pomagala. Mi smo videli da vrh države ide sa očekuje avione kineske pomoći. Evrope nema. Evropa je priča da se muči i sama sa sobom, a kamoli sa nama. To je istina. Predstavnici Kine i Rusije su u srpskim medijima, u ovim
kontrolisanim s ove strane, a čak i u ovim drugim se pojavljuju, pričaju srpski. Dakle, mi smo radili analizu, naša firma Digital Element koja se bavi analizom pojavljivanja na internetu, i došlo do podataka recimo da na online objavama Rusije ima duplo više nego Evropske unije. Pritom, 4 puta više ima komentara. Dakle, ljudi mnogo više reaguju i komentarišu stvari vezane za Rusiju nego za Evropsku uniju. To bi možda bilo i zakon ponude i potražnje na neki način. Apsolutno da ima svega toga. 70% svih komentara na internetu vezanih za Evropsku uniju su bez emocija. Nema ni srdžbeni. Istraživanje koje sprovodi Institut za evropske poslove pokazuje da 53% ispitanika podržava članstvo u Evropskoj uniji, 35% je protiv, dok se 12% nije izjasnilo, a prema istraživanju KOMSA neutralnu reakciju na sam pomen Evropske unije ima 41% mladih, isti procenat je u slučaju negativne, dok je se pozitivno izjasnilo 18%. I to je još uvijek dobar rezultat, jer mi imamo ipak za tih 2%, 52% više ljudi koji žele u Evropsku uniju. Ali ja vam tvrdim, ako se ovako nastavi, ako se ovako bude komuniciralo i o Evropi pričalo u Srbiji, za godinu dana ti podaci baš neće biti takvi. A Roberte, koliko, u kojoj meri, ko je kriv što i dalje nemamo taj osjećaj da nam je Evropska unija prijatelj? U kojoj meri tome doprinosi pitanje Kosova? Pa doprinosi naravno i pitanje Kosova. Pored vakcina. Ovo što moram pomenuo i vakcina. Da. Vakcina, velike investicija, ne znam koje su vidljive, autoputevi, ne znam, Bor, Smederevo, ali ono što je bitno naglasiti, kada pitate, i tih 52% upravo leži tu, kada pitate decu gde će ići na fakultete, čak i rusofili, najveći rusofili šalju svoju decu, ne znam, u Sjedinjene Američke Države, Švajcarsku ili Nemačku, ovi koji imaju naravno mnogo novca za to. Ima Sankt Petersburg divne univerzitete, Moskva ima divne univerzitete, ne. Oni šalju decu na zapad. Gde odlaze da rade? Odlaze da rade na zapad. Znači, srpski racio je uvek bio na toj strani. Srpski racio je uvek bio u Nemačkoj, Švajcarskoj, Londonu, a srpsko srce je bilo na istoku, u Moskvi, ne znam, sada Pekingu i tako dalje. Evropska unija i pored ovih failova proteklih godinu dana ima i dalje mnogo, mnogo argumenata na svoj strani i mislim da bez obzira što su tu strateški problemi i samih koje je Bora pominjao i same Evropske unije koje ekipa u Beogradu ne može da reši, to su od Brexita pa nadalje, ta upitanost da li je ta zajednica ide u dobrom pravcu, pa onda o ponašanju ovih zemalja iz Višegradske grupe koji su otvoreno protiv migranata, protiv, ne znam, slobode govora, nekih ideja koje zastupaju ove zapadne članice i koje su u temelju Evropske unije. Znači ima tu mnogo problema, ali pored svih tih problema i dalje deca idu u školovanje za zapad i ljudi idu da rade na zapad. Znači to je moment istine i to se neće promeniti koliko god da ruskim pesama bude otpevano na Trgu Republike ili Trgu Slobode u Novom Sadu, ljudi će dalje odlaziti na zapad. E sad je zaista moment kako to pretočiti u javno mnjenje Srbije i da sutradan, ako u prisutnim pregovorima dođe do izjašnjavanja nekog, da građani kažu zaista da, to je zajednica u kojoj mi želimo da budemo. Ali povrh svega toga što ste rekli, opet na samu pomen Evropske unije negativnu reakciju ima 41% mladih, iako bi da idu da se školuju u neku od zemalja. Da, pa zato što Rusija, to je stvar malo i brendova. Rusija je konkretna stvar. Vi kažete Rusija i vi vidite sve što čini Rusija i dobro i loše, i Crveni trg i rusku poeziju i ruski neki totalitarizam, ali vam je jasno šta je. Kina, jasno vam je šta je. Čak Sjedinjene Američke Države, jasno vam je šta je. Evropska unija, ne znamo. Da je varijanta, ja mislim da se greši i u postavci komunikacije. Jer šta je problem, ja mislim, u postavci komunikacije? Što ovde, šta ova ekipa u Beogradu sprovodi, što ide, to je sve okoštalo iz briselske, kao kažem, nomenklature od 80. i 90. godina. I Robert to isto zna. Znači, to su tenderi, to su procedure, to su projekti, to je sve vrlo, ajde da kažemo, po mom mišljenju i po našim ljudima koji smo u komunikaciji svakog dana, sam sistem rada
Evropske unije vezan za komunikaciju je zastareo. Šta biste vi... Mora da se modernizuje, mora da se ubrza, mora da se približi mladima, mora da se približi načinu kako sada funkcioniš u mediju. Mladi kažu Evropska unija smara. Imali smo jedan od naslova. Da, zato što Evropska unija kako komunicira sa mladima? Da li Evropska unija komunicira na modern način sa mladima? Mladi moraju da budu... Znate šta gledaju mladi sada? Jel znate šta gledaju? Gledaju TikTok vrte. Gledaju neke YouTube zvezde koje su za nas, ljude u ovim godinama, potpuno neverovatni. Da li treba Evropska unija da ide na TikTok i Instagram? Tako je. Zašto da ne ide? Ako je tu ta ekipa koja je 40% protiv, a pritom mi želimo da motivišemo tu ekipu, ili ne želimo? Možda mi još uvek ne želimo, jer to su možda klinci koji... Pa treba mi da motivišemo ili Evropska unija? Pa, s jedne strane... Naše mlade moramo mi da motivišemo. Jer mi smo ti, što smo rekli, mi smo ti koji hoćemo pristupiti u EU. Ili nećemo. Ili hoćemo da naši mladi pristupe Rusiji. Jer ako budemo imali situaciju da naši mladi budu većinski za Rusiju, nećemo ni mi tako lako sutra pristupiti EU. Jer kad vam padne procenat ispod 50%, svi imaju pravo da pitaju a šta ćemo u EU kada manjinski deo stanovništva želi da uđe u EU. Roberte, karavan Evropske unije će naredne dve nedelje biti na Gradskom trgu u Novom Sadu. Da li se umeđu vremenu nešto promenilo? Šta konkretno treba da se uradi? Evo, šta biste vi uradili? Mislim da će biti i u nekim drugim gradovima, koliko sam pročito. Moja starija ćerka koja ima 16 godina je bila sa drugaricama u centru, pošto je gimnazija blizu i prošla je tamo i vide taj neki labirint i tu neku zemlju, tu neku vrlo komplikovanu i čudnu poruku koju su oni hteli tu da pošalju i ono čak su se i oni tome nasmijali, oni koji imaju 16 godina i koji su na TikToku i na YouTubeu. Mislim da mora biti poruke Evropske unije, ovo što je Bora rekao, procedure, tenderi, projekti. Ljudi misle da je to jedna uska grupica ljudi koja tako vrti neke pare od EU projekata, od IPA projekata, ugrađuje se da su te ista ta ekipa u nevladinim organizacijama u Srbiji, da je ta ista ekipa u vladinim telima, ministarstvima koje su zadužene za evropsku integraciju, da je to nešto potpuno otuđeno od običnih ljudi, da je to nešto što donosi korist samo tih par stotina ili par desetina ljudi koji se time bave. Ne bi trebalo da je tako. Ja ne želim da verujem da je to tako. I na njima je, pre svega u tome, naravno na Srbiji je, ovo što je Bora rekao, ako mi želimo da uđemo u Evropsku uniju, pa ne smemo valjda dovedemo javno mnjenje do toga da sutradan kad treba da uđemo 70% ljudi bude protiv toga. To neće biti normalno. A na njima iz Evropske unije da se čitav taj svoj imidž prikažu ukoliko je njima stalo. Ja mislim da im je stalo, bilo bi normalno da im nije stalo da teritoriju Srbije i ovih zemalja oko Srbije geostrateški zaposlene neka druga sila. Mislim, znaš, interes je koliko naš, toliko i njihov. Obostran. Tako da mislim da bi oni obostran, apsolutno. E sada, pomenuli ste kćerku, Novi Sad je proglašen za omladinsku prestonicu Evrope i evropsku prestonicu kulture. Šta njoj znači ovaj podatak? Pa ne... Šta znači vama? Šta mladim Novosađanima to uopšte znači? Omladinska prestonica Evrope je bio 2019. znači pre pandemije i to je bio, da kažem, titula mnogo manjeg ranga i mnogo manje obimna od ove titule Evropske predstavnice kulture u koje je mnogo više uloženo i koja je zbog pandemije pomerena sa 21. na 22. Bilo je tu dosta problema, bilo je dosta praznog hoda, bilo je dosta nejasnih poruka. Ja se nadam da će ekipa koja to vodi u narednih 5-6 meseci, koliko je ostalo, otvaranje treba praktično da bude za Srpsku novu godinu u januaru sledeće godine, da stvari malo ubrza, imamo tu projekte kineske četvrti tog dela grada koji treba da se sredi i da bude neki kreativni polis. Novi Sad je divan grad, ima puno mladih ljudi univerzitetski, ima sjajnu istoriju koju su ostavile neke prethodne epohe i mislim da može zaista puno se uradi, ali tu smo do sada viđali upravo tu birokratizaciju i upravo taj neki imidž, kao što pričamo o Evropskoj uniji, koji potpuno ne privlača mladima. Znači, niko više ne želi da sluša
bilo kakve floskule, niko ne želi da gleda ljude tako obučene kako su oni obučeni, niko ne želi da razgovara više na taj način. A ljudi, ako nisu motivisani, ako oni dalje dobijaju pare za to što rade svi, oni prosto nisu motivisani da to menjaju. Mislim da to sa strane onih koji odlučuju novcu, ta odluka mora da se promeni da bi efekti i kada govorimo o popularizaciji Evropske unije u Srbiji i ovakvih projekata kao što su Evropska predstavnica kulture, da bi dali bolji efekat, jer su to u suštini sve dobre stvari. To su sve stvari za koje se ja zalažim, ali kada vidim ponekad kako se rade, zaista mi dođe da zapevam neku od ruskih pesama. Pa li znate? Znam, naravno da znam. Obožavam ruske pesme. Ne obožavam ruski politički sistem, ali obožavam i ruske pesme. Odavno te, Roberte, nismo slušali. Odavno te nismo slušali. Nema ovih žurki da se družimo i da vidimo to kako pevaš. Ne, pa dobro, nadamo se da će uskoro da i to bude moguće. Evo, samo ovo, kad je Robert malo prepomenuo ćerku 16-godišnje, ja imam 10 i 14. Pa šta znaju o ideji Evropske unije? Vrlo malo znaju. I ovo što malo prikažete, koliko to njih tangira, koliko ih dotiče. Ja mislim vrlo malo. Jer pogledajte, to je sad samo ono šta hoćemo mi i uopšte neko ko se bavi komunikacijom. Hoćemo da budemo realni, hoćemo da se bavimo rezultatima, tražimo rezultate. Pa pogledajte šta je zadnja 2-3 dana hit na YouTube-u i šta ima najveće preglede. Nova kombinacija Senidah koja je snimila spot sa replayom, da li je kombinacija novac, financije, brand i domaći pevač, napravili su muziku. Pa svakako zanimljivije od investicija Evropske unije. Tako je. I ne samo to, nego o ovome što priča Robert, o danima kulture ili o prestonici. Dakle, ako mi želimo da naša deca pričaju i bave se kulturom i da imaju neku korist i želju da se približe toj kulturi i idejama ovim Evropske unije o širenju kulture, mi moramo to da im zapakujemo, mi i Evropa, moramo da im zapakujemo na način da oni to konzumiraju. Džabe mi ovo sve pravimo i Evropska unija to pravi, kad to ne stigne do dece. Oni su na potpuno drugim kanalima, bave se drugim temama. Ne kažem ja da mi treba sada da ovu popularnu kulturu veličamo do te mere da ovo sve drugo zaboravimo. Ne, nego mi treba ovo što mi hoćemo, vrednosti koje mi hoćemo da spustimo ka deci, da spustimo na način kako oni to konzumiraju i kako oni to hoće da prime. A kako vam je izgledalo, evo, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sejan Fabrici i predsednik Srbije, simbolično su posadili seme rasta na mapi Evrope, to je bila poruka solidarnosti, poruka rasta. Kako ste vi, to kako vama to izgledalo, evo, kao marketinškom stručniku? Šta da vam kažem, kako vama izgleda, ne treba marketinški stručnik da budete... Pa meni je to lepo simbolično. A da li je, da li je gradnja obilaznice oko Beograda koju radi kineska firma ili autoput koji će do mora da nam otvori posao koji radi kineska firma ili ruske vakcine koje će se proizvoditi prvi put u Srbiji van ruskih granica? A to sad kad uporedite sa semenom rasta, stvarno je neuporedio. Jel vam treba marketinški stručnik za to? Ne treba. Roberte, nasmijali ste se. Naravno, mislim, ne moram dalje da komentarišem ništa. Dobro, dobro. A možete, evo, za kraj da zaključimo, šta bi trebalo mladi, s čime se to igrate? Toliko čujem u uvetu neke, šta imate to u ruci? Iz izraelske ambasade neki poklon, vidite. Pa da vidim da čujem nešto da se dešava. Čigra. Dobro, šta je ono, pod broj jedan, što bi mladi trebali da znaju kada govorimo o Evropskoj uniji? Šta je najvažnije da znaju? To ću i Borisa da pitam za kraj. Ne, najvažnije je da znaju koje su to zemlje koje čine Evropsku uniju. Šta je bila ideja zbog kojih je to te Evropske unije došlo? Da je to sloboda kretanja, da je to sloboda govora, da je to da vi možete budete rođeni u Talinu, da putujete sutradan u Stockholm, da radite u Hamburgu, da vam devojka živi u drugom gradu, da sklapate brak, da ne morate imati nikakve birokratije, da živite ono kao Balaševićeva pesma. Eto, živete slobodno. Ja mislim da bi Evropska unija u Srbiji inače trebala da uzme za himnu Balaševićevu pesmu Živeti slobodno sa svim njenim stihovima. Mislim da ništa detaljnije ne treba da objašnjavam.
Ja biste dodali... Apsolutno, samo zamislite, evo ja sam se već polu naježio kad pomislim o tome. Zamislite da našoj deci objašnjavate kroz takve poruke, sloboda, je mogućnost da uspeš u životu i da ideš putem. Ako hoćeš da te vodi srce ka Rusiji, možeš i tako, ali imaš slobodu da biraš hoćeš li biti slobodan, osvešćen, ispunjen svojim onim radom što želiš da postigneš, ili ćeš ostati u priči da se boriš za život sa 50, 20, 80 evra da uzmeš nekoga ili da prevariš nekoga. Dakle, mi moramo da pravimo, da izbacimo prave vrednosti za našu decu i da to Evropska unija bude da umesto logotipa Evropske unije, jer ovo Robert to kaže da oni znaju koje su to zemlje. Ne znaju koje su zemlje. I deca i neće znati. Na kraju dana ni mi ne znamo do kraja koje su zemlje tu, jer neke jesu, neke nisu. Ali je poenta da ovoj deci vidimo na šta se oni pale, i da im to prikažemo, da Evropa to njima može da ponudi, jer sigurno tom mladom duhu kakvu deca uvek imaju, bez obzira na generacije, Evropa je sigurno prvo odredište i pravac. Pa isto tako možete i da čujete, pa nije Evropa to što se priča, odavno su to pokazali, evo imali smo i Brexit, da je dobro. Svašta može da se čuje. Svašta može da se čuje i o Rusiji i o Kini. Ali je poenta šta ćete i kako ćete da prilagodite, da oni čuju ono što je nama u interesu. Ako nam je u interesu da se Srbija približe Evropskoj uniji. Ako nije, onda nam je sve jedno. Mnogo vam hvala, Roberte, hvala i vama što ste odvojili vreme za ovu važnu temu. Hvala još jednom.